Na sceni imamo Marinu Stojanović, koja ima 20 godina, dolazi iz Valjeva. Tu su je mama, muž. Snajka. Ne mogu tebi ja da ljubav naredim, da tvome oku vratim izgubljeni sjaj. Ne mogu da ti srce čežnjom zarobim. Da vidimo da li ima treme. Rekla bi se da ima. Malo. Ima, a? Naravno. Liko me na majku ili da vidimo, a? Čekaj da vidim. Ja u tvoje snove nezvana, na drugoj da se ljutim što te nemam ja. Ne mogu da ti budem važnija od svih, a htjela bih. Ne voliš, zauvek je srušilo moj svet. Sada letim poslednji svoj let, sklopljenim krilima. Osvojila je jedan glas petočlanog žirija, nedovoljan da bi u ovom trenutku prošla dalje. Ali zato znamo šta nam je činiti. Produkcijski žiri je tu, odluka je na vama, pa da čujemo. Pa evo, produkcija pita Zoricu, ona je jedina udarila taster. Pa neću ja da utičem na vašu odluku, da ću posle toga da kažem što sam. Aha. Dobro, naša odluka je definitivno ne. Da. A, dobro. Ne. Ne. Dobroveče, dobrodošla. Predstavi nam se odakle dolaziš i koliko imaš godina. Ja sam Marina Stojanović, dolazim iz Valjeva i imam 20 godina. Čula si rezultat, nije bilo dovoljno dobro za dalje. Lepa si popisana. Ja sam naučila pesmu pored tebe i eto koristi. Hvala ti puno. Osmetalnica Kari iz Vojka. Idemo! Zdravo, dobrodošla! Zdravo. Šta se desilo? Pa nisam prošla. Vidio sam! Nego što si loše pevala to? Pa ne znam, stvarno. Jesi imala tremu? Jesam. Sad je gotovo, što god da kažem. Pa kaži. Pa ne znam, znala sam pjesmu, ali... Nešto. Trema i to.